Kao što vidite, na glavnom serveru mnogi korisnici, naročito početnici, prave neke svoje fotografije i ako želite u miru da napravite neki svoj projekat, potrebno je da kreirate svoj server. Pre toga možete uraditi neka podešavanja, neke izmene, tako što ćete otići na korisničke postavke i ovde možete, ajde za početak, jezik ili language, ako je na vam je na engleskom, i podesiti hrvatski, pošto nema srpski, a ako želite, možete ostaviti na engleskom. Profil, možete dodati neku vašu sliku, ako radite u timu, neki vaš logo, avatar, kako god želite. Zatim, izaći. I sad krećemo da napravimo naš server. Ono što je prvo i najbitnije da uradimo jeste dodaj server. Izradi moj vlastiti. Za mene i moje prijatelje. Ovde možete nazvati server kako god želite. Ja ću recimo tutorijali. Ili, hajde, recimo poster. Evo, drugarica me je zamolila da napravim tri slike za njen zid u boho stilu. I ja ću napraviti ime servera poster. Ono što je bitno jeste da sada dodamo bot. Midjourney bot. Idemo na glavni Midjourney i sa desne strane pronađite Midjourney bot. On je taj koji kreira fotografije, ilustracije, a vi ste ti koji dajete opis. Znači, kliknite na njega, dodaj aplikaciju, zatim ovde odaberi server, ja ću poster, zatim nastavi. I da, ja sam čovek. I idi na svoj kanal. Na ovom serveru možete sada na miru da kreirate vaše ilustracije, fotografije. Evo, kao što ja imam ovde svoj server. Ono što je takođe bitno jeste da možete da kreirate kanal na kojem ćete razmenjivati ako imate tim koji radi na nekom projektu. Znači, možete ubaciti ljude, prijatelje, kreirati više kanala za različitu komunikaciju. Meni je dovoljno ovako, samo jedan server bez kanala, a vi kako god želite. Ako imate velike projekte, možete slobodno da kreirate više kanala i ono što je najbitnije jeste da je Midjourney bot na ovom serveru. Bez njega ne možete ništa kreirati. A evo kako možemo da izbrišemo server. Znači, potrebno je da kliknemo gore na naziv servera, zatim postavke servera i na kraju dole ovde izbriši server. Da li ste sigurni? Unesi i izbriši server. Eto, to je za početak. Hvala na pažnji. Hej, ne zaboravi da me zapratiš.